Evo nas ljudi u Alex Games 3D. Ovo je fenomenalni teren gdje se ništa ne vidi. Krećemo, vodimo ih 2-1. Ja sam Barcelona, idemo. Vidite kakav je to teren, ljudi. Ništa se ne vidi. Ajde, tako je. Ulijepo. Ljudi, pobjeda. Ali ja mislim da je ovo prvo poluvrijeme. Jeste. Krećemo na drugom, ljudi, sad znam kako se vara, pa malo da varam. Gdje je ovaj šuter? Moguće da nije video. Ali ne verujem što gol je velik. Ej, Sergio, šta radiš? Sergio. Tako je, pič. Ja sam treba da... Sisas, java, sisas. Sudrac. I dovodi loptu do Pedra. Pedro ide. Pedro. Mati ćeš mi. Pič ili ne? A bilo dobro. Ljudi, kakav je ovo teren kad se ništa ne vidi. O jebo. Ovo je bilo blizu. Bale. Nema gola. Je, pa ništa se ne vidi, ljudi. Ne, idi s vama pridjeti. Ne vidimo se ni mi, tako, ne se vidi. Oni nas vide, mi se ne vidimo. Ali tamo, ništa. Tako je. Ujebote, mi ne vidim se, ja ne vidim ovdje ništa. Jo,
padni, bravo, padni, diši polako. Udario me, faul. Tako je. Ljudi koji lobe. Opa. Pravac gol sam te lopovo, golmane. A ti si mislio da neću moći. Pa golman se malo zezna. Pošto veruje u nemoguće. Okej, mislim da je moja lopta. Ne, kako može biti tvoja, decu ti ljubim. Ljudi, pobedili smo 3-0, u stvari 3-1. A sam lobovo golmana, Pogledajte prvi gol, u stvari ovo je njihov, ovo je u stvari moj gol, nije. Evo ga ljudi, prvi. Ovo je promašaj. Ovo je njih. Još jedan lobić da vam pokažem. U stvari ovo nije lob. Ovo je od Pedra i Lionel Messi. Pa. Sad će biti, evo ga lob. Fenomenalan lob, ljudi. Ne. Ljudi, to je to. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!